Dobar dan, dobrodošli u prvo ovogodišnje izdanje naše i vaše emisije Dobar dan. Da vam na početku pre svega poželimo srećnu novu godinu, puno zdravlja. Ja kažem samo da se radujemo u ovoj 2023. godini. Nekako ovaj su ti neki lepi trenuci, valjda nešto najlepše što bilo kome od nas može da se desi. U svakom slučaju malo više para za sve nas, uspeha i svega onog što sebi poželite, to vam želi ekipa naše emisije. Šta možemo da učinimo? Jeste negde nova godina, da kažem uslovno prekretnica, i uvek kažemo tu negde oko nove godine možda svodimo i financijske račune i sve druge račune, planiramo kako ćemo u novoj godini i šta ćemo, a kako da sebi pomognemo, mi ćemo o tome danas razgovarati sa našim gostom, doktor Ivajlo Ilijev, psihijatar će biti naš i vaš gost i razgovarat ćemo upravo o tome šta mi za sami sebe možemo da uradimo u ovoj 2023. godini da nam svima bude bolje. Dobro nam došli. Institut Niška Banja briše granice između lečenja i uživanja. U novom wellness studiju, pored saune i različitih vrsta masaža, nudimo okupanje u blago mineralizovanoj vodi i opuštanje u novoj, slanoj sobi. Dođite da uživate. Sigurno, lako i zabavno. Bezbedan prostor za najmlađe uz specijalni daljinski. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. Nagrađivani E.ON Box, koji svaki TV pretvara u Smart TV. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu u ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji, ili na više uređaja uz E.ON aplikaciju. Total TV. Bomba! Doktor Ivajlo Ilijev, psihijatar, naš i vaš gost, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, poštovanje vama Milena, vašim gledocima, našim sugrađanima i jedna lepa, relaksirana i konstruktivna godina koliko je to moguće. Da, to ćemo sebi poželeti, ali negde jesmo tu zajedno da pričamo o tome kako da sebi pomognemo da nam se upravo dogodi takva godina, jel? Pa jeste, ja nekako mislim da ipak na kraju krajeva sve zavisi od nas samih i da smo mi u stvari ti nekakvi režiseri onih uzbudljivih filmova koje zovemo naš život i da nekako uprko svemu to neko okretanje i ka sebi, ka sistemu koji se zove taj lični sistem, mislim da je možda i najbolje rešenje da nekako učinimo život lepšim, uzbudljivijim i nekako da nam, da više bude naš život, a ne život kakav se očekuje od nas. E, to je važno. Naš život, a ne život kakav se očekuje od nas. Pa valjda smo sad za vreme ovih praznika imali malo više vremena, pošto znamo da je uvek tamo negde pred 31. velika gužva, pa bilo nekoliko slobodnih dana i verujem da je svako od nas imao makar malo vremena da razmisli upravo o tim nekim stvarima. Šta ću u novoj godini, kako da mi bude bolje i tako dalje. Ali tu ste sada vi da nam te neke stvari malo pojasnite. Kako pre svega sa samima sobom? Mislim da je ovo više vaša konstruktivna želja da to tako bude, jer mi se nekako čini da smo mi zaboravili da budemo sami sa sobom. Čini mi se da smo nekako čak i ovakve periode koji su duše kratki da bi se čovek nešto suštinski promenio, ali za neki manji reset ili za nekakvu, ja bih rekao, inicijalni reset, da krenemo u neke dublje resete, to već možda bude nešto jako dobro. A je nekako čovjek je, mislim, prosto izašao iz tog koncepta, tog nekakvog individualnog, nekako se pomerio zadnjih decenija, to i globalno tako, nije to samo kod nas, a kod nas je dodatno zbog nekih drugih okolnosti, pomerio se ka nekakvom, u nekoj nemogućnosti da se ostvari sam sa sobom, on se okreće nekakvoj grupi.
I to često može da bude zapravo suštinsko udaljavanje od samog sebe. Međutim, to je jedan proces koji na viši nivou kod nas traje dosta dugo i često je, da kažemo, i iniciran od nekakvih struktura, često i od države, često i od društva, nevezano ko je na vlasti. Čini mi se da to neko kretanje ka sebi mora da neki način da se obezbede uslovi za to, a to je pre svega jedna vrsta da izbegnemo i da nekako napravimo neku reviziju šta je to kompulzivno u našim životima, šta je ono što godinama ponavljamo iz dana u dan, iz meseca u meseca, možda zapravo i nije naš izbor, nego je nekakav naučen obrazac, jer nekako kada smo u nekoj grupi, čini mi se da se lakše osjećamo, ali to je privid samo koji opet nije, a čini mi se da čovjek ako je dobro sam sa sobom, da će on biti mnogo konstruktivniji i u grupi i da će u stvari njegova tada interakcija biti mnogo kvalitetnija. Da, jel to, kad kažete grupa, jel tu pomišljamo na, ne znam, porodicu, na posao, na neku grupu prijatelja? Pa, koje su nam to grupe? Znate kako, čini mi se da vremena u kojima smo su pre svega najviše ugrozili ono što bi trebalo da bude stub i taj neki osnovni sistem, a to je porodica. Jer ljudi zapravo negde u nemogućnosti da imaju jedan dobar odnos i dobre porodične relacije beže u nekakve pseudogrupe, u nekakve okvire koji su neka vrsta imitacija ili nekakva vrsta zamene za ono što je suštinski bitno. Tome prethodne moram da kažem i neka globalna previranja u svetu tamo još od 60-ih godina kada je od seksualne revolucije, kada se značajno promenila taj odnos muško-ženski, nagla emancipacija žena, ja bih rekao jedna pasivizacija muškarca, nekakva ta uniseks koncepcija muško-ženskih uloga, do nekakvih velikih tehnoloških revolucija, informatičkih revolucija koje su na neki način dovele do toga da psiha ne može da prati tu brzinu promjena onoga što se dešava, do nekakvih geostrateških promjena. Mi smo imali tamo do 80. neke veliki sukob to istoka i zapada, gde je ta nekakva zapadna psihologija davala, ja bih rekao, više, da kažemo, prostora toj individuaciji, ali često i pseudo-individuaciji, jer individuacija zahteva i jednu realnu separaciju i maturaciju, ovde se više davalo naglasak toj fizičkoj separaciji. S druge strane, istočna politička neka doktrina je davala veći koncept tom grupnom, tom kolektivnom konceptu, tako da je nekako sudar te dve doktrine doveo do jednog galimatija sa svega i svačega. Onda je raspad tog istočnog koncepta doveo do nekakvog gubitka, verovatno i nekakvog raspada i te zapadne demokratije na onaj način na koji je bilo. I to je neverovatne performanse u psihološkom smislu imalo, gde su se stilovi života menjali mnogo više nego 200 godina pre toga. Sve to dovelo da bi za njih 20 godina upali bismo u jednu recesiju, u jedan period velikih kriza, velikih dramatičnih promjena, nekakvih, ja bih rekao, pojave nekakvih ljudi na vlasti u mnogim zemljama koje nose neke dimenzije kao pre 100 godina, što je bilo isto. I to je nekako dovelo do jednog, ja bih rekao, šizofrenog koncepta gde ljudi više nisu mogli niti ideološki, niti kulturološki da nađu sebe. E sad, ova korona, poslednja kriza je negde ostavila... To je finalni, da, to je finalni deo. A jesmo sad, čini mi se bar da smo, da i dalje postoji nekakav, uslovno rečeno, neću reći strah, ali prosto nekakvo udaljavanje i dalje, i to i dalje traje. Ako nam ta epidemija... više nije tako strašna kao što je bilo u ono vreme kad smo imali vanredna stanja, zabrane i tako dalje. Ali čini mi se da su iz tog nekog perioda, makar u tom nekom mom okruženju, ljudi se sada i manje druže nego ranije, pre korone i tako dalje. Nekako su te relacije možda promenjene. Milena, potpuno ste u pravu, ali taj virulentni, da kažemo, aspekt COVID-a, on više nije tako značajan. Međutim, kao u svim velikim krizama, psihološke krize se javljaju tek kasnije, u post-festum fazi. Korona fenomen je mnogo više od same epidemije virusa. To je jedan koncept koji je jedna logična posljedica mnogih dešavanja u svetu. Mi imamo ciklično u istoriji, maltene na 100 godina se dešavaju takve, i one vuku sa sobom neverovatan jedan konglomerat mnogih promjena i društvenih, ne samo... E sad, u psihološkom smislu, korona je dovela do jednog koncepta iscrpljivanja psiholoških olbana, do jedne najezde neverovatne količine strahova.
od onih osnovnih bazičnih strahova, to je strah od smrti, strah od gubitka najbližih, strah od nekakve životne i egzistencijalne ugroženosti. Tako da korona je kao fenomen dovela i na globalnom nivou, a mi pogotovo što imamo mnoge druge specifičnosti, jer mi smo društvo gde 35 godina je, da kažemo, jedan koncept regresije, do tog fenomena koji mi zovemo regresija. To je nekakva, čovjek kad je uplašen, on se negdje vraća u one zaštićenije slojeve života, to je po detinji, što kažu narodski. Tako da mi danas imamo mnoge ljude koji su do pre korone ili okvire ili brakove ili nekakve, koji su funkcionisali dosta solidno, ali ih je nekako cela ova situacija dovela do regresije. I ta regresija je zapravo negdje vratila ih je u nekakve infantilne, da ne kažemo postpubertetske koncepte, i mi danas imamo veliki problem sa time, i u našim ordinacijama se svakodnevno susrećemo sa tim problemom. Znači, mi smo inače društvo u dubokoj regresiji. Šta da radimo? Ja sad to moram da vas pitam, malo smo krenuli, ali prosto sam želela da ovaj razgovor ide u pozitivnom smeru, odnosno da ljudima kažemo doći ćemo i do pozitivnog, ali da bi čovjek zapravo mogao da ide u životu pozitivno, on prvo mora da se suoči sa svojim najdubljim bolovima i najdubljim konfliktima, jer to je neophodno. Mi inače i individualno i kolektivno to izbjegavamo. Jer mi čini mi se da evo već, ja bih rekao, negdje od sredine 80-ih godina zapravo ne uspevamo da se suočimo sa tim našim najneurologičnim tačkama, a to je neophodno. Jer bez toga mi ne možemo dalje. Čak bih rekao da mi bežimo u nekakve druge okvire, bežimo od samog sebe, od samih sebe, i na neki način podstičemo kao društvo tu regresiju, što je prosto, ja bih rekao, pogubno. Znači, da bismo mogli da pričamo o pozitivu, moramo da se suočimo sa ovim stvarima. Pa prvo moramo da se suočimo sa tom našom matricom, ja to zovem bazična uloga. Bazična uloga, to je uloga koja je u idealnom smislu, znači ona uloga koja je namenjena u detinjstvu. Ona možda bude raznolika. Možda bude uloga koja na neki način nosi jedan širok spektar, da kažemo, stvari, od uloge nekog koje je prezaštićen, uloge nekog koje je kontrolisan, uloge koje je star mali, uloge kad je neko kabadahija. E sada, mi idemo kroz život, plivamo kroz nekakve naše i emotivne i profesionalne situacije, ali mi tu ulogu nosimo sa sobom. To je ona uloga koju nam namenju oni najbliži, pre svega roditelji. E sada, što je ne napuštamo? A kako da znamo ovaj koji su kako nam sadržaj? Ulogu dali? Da. Pa vrlo je lako to prepoznati, u stvari, na kraju krajeva. Vama psihijatrima. Nama, pre svega, ljudima koji se bavaju psihoterapijom. Jer to je u stvari naš posao. Ja čak sve više mislim da je suština psihoterapije u rekonstrukciji bazične uloge. Jer šta je nasuprot bazičnoj ulozi? Ova autentična autohtona ličnost. Znači, putovanje od bazične uloge do autohtone ličnosti je u stvari ono što mi zovemo neuroza, ili to je jedan dosta dug put, jer suštinski u našem prostoru, u našem narodu, vrlo malo ljudi realno dođe do... Ali samo putovanje ka autohtonoj ličnosti je već veliki izazov. Međutim, nažalost, mi ne samo da ne putujemo, nego često se vraćamo u one još infantilnije, još one ranije modele reagovanja. I mi sad, ako nosimo tu ulogu žrtvu u bazičnoj ulozi, mi ćemo je na neki način i u poslu nositi. Mi ćemo se pozicionirati u situaciji gdje ćemo uvijek biti žrtva, gdje ćemo biti ili u emocionim odnosima. Mi ćemo nepogrešivo određenim vrlo preciznim psihološkim mehanizmima preko prekognitivnog birati ulogu u odnosu ili u situaciji gdje ćemo biti žrtva. E sad, zašto je ne napuštamo? Pa ako napustimo u tu ulogu, mi napustimo one koji su nas indukovali u tu ulogu, što je za nas neprihvatljivo. I tu najčešće izlazak iz bazične uloge se uvek dešava ili kod ljudi posle nekih užasnih stvari kojim se dešavaju, pa ih to resetuje, nažalost je to tako, ili može psihoterapija neka koja je struktuisana, koja ne pričamo o pseudo nekim terapijama, koja se duboko bavi zapravo, da on prepozna koji elementi čine njegovu bazičnu. To je najčešće miks nekoliko uloga. Retko kad je jedna uloga dominantna. E sad, isti je princip i na kolektivu. Gotovo identičan, potpuno. E sad, mi kao narod koji je na neki način u nekakvom, ja bih rekao, u smanjenju, u jednoj vrsti, sve nas je manje, čini mi se da moramo se suočiti sa vlastitom bazičnom ulogom. To suočenje je dosta bolno.
A je li nam neophodna za to psihoterapija ili možemo nekako da sami dođemo do tog suočavanja? Pa znate kako, ja bih rekao iz mog i životnog i profesionalnog iskustva da u jednom delu je gotovo neophodna. S tim što više ljudi to uradi, oni mogu na neki način dobro da utiču na svoju okolinu. Tako da ne mora svako da bude, ali što više ljudi, pazite, to je odlika i nekog, ja bih rekao, nova civilizacijska neka tekovina da ljudi se bave svojom mentalnim zdravljem, mentalnom higijenom i mislim da je to vrlo dragoceno. I mi kao grad i kao regija, verujte, ja sam imao čak predrasudu da mi nešto nismo kao ovde jug Srbije, šta ja znam, međutim, verujte, mi imamo i tekako potrebu da radimo na sebi. Znači, uopšte nismo za podceniti. Problem je što ipak je to još uvek mali procenat ukupne populacije. Jel to u prevodu znači da psihijatri, odnosno odlazak kod psihijatra više nije sramota? Mi znamo to je predrasuda, ali ajde, ja pošto moje poliklinike imaju neke delove van Niša, ove južnije od Niša, znači Vlasotince, Vranje, verujte, to i na jugu Srbije dole, ovo nije predrasuda i pravo vam kažem, ja sam tu prijatno iznenađen, mislim da mi nismo. I ja sam na početku, recimo, psihoterapijskog svog rada pre 20 godina, bio ubeđen da mi ne možemo, da kod nas to baš neće biti mnogo, mislim, potpuno je predrasuda i mislim da mi imamo apsolutno u Nišu da postoji još desetak ovakvih ustanova, mislim da bi svi ljudi radili. I mislim da ti ljudi koji dolaze, da su oni ona, neću da kažem, avangardnija ni deo naše realnosti, nego to su ljudi koji zapravo imaju, osjećaju da trebaju da rade na sebi. I to je najbolji deo i ja sam vrlo ponosan na moje klijente. Istovremeno mi se čini da je to u stvari i dobra inicijacija za neke promene. Jer čovjek mora prvo da se bavi sobom da bi mogao da menja i da učini nešto dobro za svoje društvo. Jasno, da. Ajmo da kažemo onda našim gledalcima kako da negde, da ne odu kod psihijatra, na primjer, ali da ipak te neke konce mogu sami da pohvataju. Znate šta, ja ovde pričam o neopatologiji bolesnih ljudi, nego o nekakvoj uslovno patologiji normalnih ljudi. To je jedna vrsta rada na sebi gde mi osim tih terapijskih ciljeva imamo i one takozvane analitičke ciljeve. To je podizanje određenih procesa u čoveku. Maturacija, to je sazrevanje, to je da menjamo one odbrane psihološke koje su detinjaste, koje su infantilne, zreli mehanizme. To je faktički da ubijemo dečaka da bi nastao muškarac. Ili mnoge žene koje su vrlo uspešne, šta ja znam, ali oni u emotivnom smislu i dalje neguju kul devojčice. Da pokušamo da na jedan nežan način ubijemo tu devojčicu, na jedan brutalan način, da bi se tu racvetala jedna relaksirana žena koja uživa u uluzi žene. Drugi je proces separacije, to je odvajanje, to je na neki način pomeranje od tih, da kažemo, primarnih objekata od roditelja, jer mi smo inače deo ova teritorija Srbije, što južnije je veći problem separacije odvajanja. U kom smislu? Ne u fizičkom odvajanju od roditelja, nego upravo od bazične uloge, ono sam rekao malo, od one uloge koje su nam oni namenili, jer separacija nije otići u Ameriku, u Australiju, pobeći neku najdalju tačku, jer mi nosimo sebe sa sobom i tamo. Nego upravo razrešiti psihološku separaciju. Treći je proces kojim se mi bavimo, to je integracija, znači razum i osjećanje. Znate koliko mi dođe ove ljudi, kažu ja, doktor, imam problem, mnogo sam emotivan. Pa to nije problem, to je u stvari fantastično, samo daj da naučimo da te emocije na dobar način. Četvrti, individuacije, to je kad shvatimo da smo mi lideri u vlastitim životima i da je to sjajno. Da u stvari da smo jedine osobe od kojih očekujemo, mi tada i više dobijamo i od drugih, što je paradoks. I peti, amplifikacija je to da ne živimo život po defoltu, nego da se oslobodimo nekih lažnih naših ciljeva, pseudo nekakvih ciljeva, da se suštinski bavimo sobom i da budemo uspešni, ali i srećni. Jer nijedan uspeh nije dovoljan ako se čovjek dobro ne osjeća u svemu tome. To su neki ciljevi, znači suština je učiniti da čovek bolje razume sebe, da bolje i prihvata druge ljude, da bude strukturisaniji, realniji i da nekako krene u jedan život u kome ne bi bilo mnogo utrošaka, nego jedan život gde bi samo dve stvari radio i nagrađivao se. Jer čim postoji treće, to je višak. A moram da vas pitam, pošto ste dugo zaista u ovom poslu, jeste uspjeli to kod sebe da sve postignete? Pa ja mogu da kažem da imam privilegiju da na neki način sam u životu više naučio od svojih klijenata nego od svojih sjajnih učitelja. Jer je realno tako, to je jedan posao koji je fenomenalni, to je jedna, da kažemo, dvosmerna ulica
I što više se bavim ovim poslom, nekako više osjećam u stvari tu suštinu, dubinu i tu matematiku u svemu tome, jer je psihologija vrlo egzaktna i vrlo precizna dimenzija čoveka i nijedan događaj nije slučajan. I strašno je bitno kad razumemo te procese i nekako samo putovanje ka toj trećoj fazi koju mi zovemo faza mature je fantastično. To je cilj. Sad, doći do te neke finalne faze gde je čovek, to je u stvari nekakva teoretska mogućnost, ali je samo putovanje, približavanje toj ulozi zapravo sjajno. Naš posao nam dosta omogućava na neki način, mi moramo da u velikom delu mnoge stvari razrešimo u svom životu da bismo... Sad će neko reći da se od vas očekuje kao iskusnog psihoterapeuta... Da budem savršen u svom životu. Da upravo imate tu treću fazu o kojoj govorite ili ćete imati uskoro. Znate kako, mi smo da bi se bavili ovim poslom, mi smo molili da pređemo jednu dugu, da kažemo, trening analizu, gde smo se, Boga mi, suočavali sa mnogim osjećanjima za koje i sami nismo znali da ih imamo. Ili za mnogim, da kažemo, odgovorima koje su nas zbunjivala. I to je, Boga mi, vrlo bolno iskustvo, ali fantastično, vrlo korisno, jer vi ako god hoćete da upoznate sebe, morate da pristanete na tu vrstu jauka, unutrašnjeg nekog. To je kao kod stomatologa kad imate karijes, pa mora da vas zaboli malo, vi nemate karijes posle toga, što je sjajno. Tako da nije ovde cilj stvoriti ljude koji su vanzemajci, ili naciju koje, mi smo imali u istoriji vrlo negativne primere ove takve, nego stvoriti ljude koji će, kada se pojavi problem, koristiti problem da upravo resetuju stvari i brzo ga rešavati. To je u stvari suština priče. A kako da se u tim nekim situacijama, da kažem, problematičnim najbolje ponašamo? I kako da u tim nekim nezgodnim situacijama sebi pomognemo i olakšamo? Ne znam, sad tu su razne neke situacije... razvodi, svađe, smrti. Dakle, to su te neke stresne situacije u kojima čovek, pre svega valjda treba da se negde sabere i vidi šta ga je snašlo, pa da onda reaguje. Pa jeste, bez takvih situacija mi ne možemo i da napredujemo i da se pomeramo, jer na taj način dajemo i dobru nekakvu, ja bih rekao, poruku našoj deci. Jer oni nas posmatraju mnogo dublje i mnogo sadržajnije nego što mi to mislimo. Znate kako, prvo, ovim radom na ovim procesima mi se bolje pripremamo na te najtraumatičnije događaje. S druge strane, kad sam događaj se desi ili neka loša situacija u toku dana, ja uvek kažem, znači, ključna stvar je, ne postoji instant rešenja, ali postoje neka brza rešenja za taj trenutak. Da bismo kupili vremena da možemo još dublje da se bavimo sobom. Ja uvek kažem, ključna stvar je, mislim da je trend i u svetu trenutno da čovek malo uspori iznutra. Ja puno puta kažem, čarobna reč je uspori. Kad god si nervozan, napeti, ponovi tri puta tu čarobnu reč, već ti je malo lakše u tom trenutku, ali ti ne rešavaš problem. E sada, uvek druga stvar koju treba uraditi je, uvek kad te nešto iznervira, kaži sebi, a na šta me ovo podseća? I samo koketiranje sa tim nekim događajem koji je inicijalni ovde, a uvek nas iznervira nešto što nam je već poznato, nove situacije nas nikad ne iznerviraju, oni mogu samo da nas bune malo, ništa više, ume da bude lekovit. Gotovo katarzično na nekakav način. I treća situacija, ajde da ovo obradimo i dajmo sebi 2 minuta, ne više od toga. Evo, ta 3 elementa umeju da budu vrlo lekovita za trenutak kad smo u stresu, recimo kad smo u saobraćaju, pa nas nešto nervira, žurimo, kasnimo, što su najčešće ti neki dnevni... Umesto da trubimo i ne znam šta psujemo mi, šta treba da radimo, da brojimo do 10. Ne, prvo ćemo da kažemo uspori, onda ćemo da postavimo se pitanje na šta me ovo podseća, a treće ćemo da se vratimo na taj nekakav koncept, da vidimo gde to možemo, šta nam se desilo. Puno puta se dešava, ja sam imao baš letos jednu situaciju gde sam na nekom mostu bio za glavanjem, pa sam se negde vraćao u rikvec, ja sam prvo teo da reagujem, što je taj čovjek stao tu. Onda sam bio vrlo ponosan na sebe i onda sam shvatio da mi je on značajno pomogao da vidim da li ja možda simbolično nisam u tom trenutku zaglavljen u nekoj svojoj ličnoj situaciji ili profesionalnoj. I onda sam shvatio da mi je bio vrlo dragocen. Odnosno, da li se ta situacija slučajno dogodila, a nije? Nije slučajno. Znam da ste na to mislili. Ne mislim na onaj, ajde, ja sam malo jungijanski nastrojen, ali ne mislim na onaj fatalistički način, nego ja mislim da čovek stvarno bira svoje pozicije. I obično taj izbor pozicija ima te 3 osnovne pozicije koje postoje, ta takozvana signalna zona, onda takozvana zona opasnosti koja je najgora i zona nekakvog našeg, zona
komfora, jer se često u psihologiji zona komfora drugačije tumači. Ljudi mešaju zonu komoditeta infanti i zonu komfora. Zona komfora je zona u kojoj se dobro zapravo osjećamo, ne gde smo stalno, nego gde se dobro osjećamo. I sad, koje osjećanje nas tu determiniše gde ćemo biti u kojoj zoni? Ne se da verujete, to je možda i najznačajnije osjećanje. To nije ljubav, to je ljutnja. I to je ljutnja. I tu opet postoje tri nivoa ljutnje. Postoje ona najznačajnija ljutnja, to je bazična ljutnja. Ljutnja koju mi nosimo od detinjstva, upravo iz nemogućnosti da izađemo iz bazične uloge. To je ljutnja koju nosimo još prema roditeljima. A svako je ljut. Neko što su nas pritiskali ljubavlju, neko što su nas zanemarili, neko što su bili savršeni. I sad tu ljutnju mi nosimo kroz život. Drugi nivo ljutnje javlja se tamo nekdo oko 12. godine. Kada ulazimo u seksualnost, u pubertet. Kod devojčica nešto malo ranije, kod dečaka malo kasnije. To je ljutnja koju mi nosimo zbog toga što napuštamo tu trijadu ja, mama, tata. I treća ljutnja je najmanje značajna, to je ljutnja iz svakodnevnog života. Iznevirova vas, neko na ulici, neko na televiziji, nemam pojma. I sad vi, sinergija ta tri nivoa ljutnje nas upravo pozicionira gde ćemo biti. I sad mi uvek u toj zoni signala dobijamo neke znakove pored puta. Ne moraju da budu Andrićevi, a mogu da budu. I to je otprilike kad čovek shvata da negde svaki događaj on može, sad opet treba neko sazrevanje i neko pomeranje dalje. I onako, ako razumete, znači dva puta mu se ponavlja ista situacija, on ništa ne menja. E sad, ako to ne vidi, onda upada u zonu opasnosti. Tu, Boga mi, možda bude ugrožen. Tada smo najpodložniji da negde na autoputu naleti neko na nas, da nas sačeka neko na ulazu, neki čovjek psihopata, da se razbolimo od neke bolesti, to je ta zona, jer nismo dovoljno ove znakove. I postoji ta treća zona, koja je zona gde smo u stvari dosta relaksirali tu sinergiju ljutnje u nama i gde mi u stvari kroz tu planinu koja se zove život prosto vozimo slalom i izbjegavamo sve neurologične tačke. To je cilj na kraju kraja. Da. Ovo sam želela da vas pitam. Pre neki dan sam gledala neki kviz je bio, pa onda su pitali iz šale, naravno, ali prosto jeste važno pitanje. Da li uvek treba da imamo plan B? To je negde valjda nešto o čemu svi razmišljamo, verujem. I prosto da razmišljamo da ako mi ovo ne uspe, kako ću se iz toga izvući, na primjer. Ne znam, to je meni nešto o čemu sam recimo razmišljala u tom trenutku. Postoje ta neka, ja bih rekao, četiri sistema koja su bitna. Postoje taj lični sistem i mi moramo sebe da posmatramo kao nekakav sistem i da se trudimo da ga uredimo. Onda ću se vratiti poslije na vaš. Drugi je taj nekakav, ja bih rekao, sistem koji se zove porodica, koji je nekakav okvir koji nam opet predstavlja. To je sistem u koji treba ulagati i treba se tu postaviti da razumemo postulate i setting i atmosferu u tom sistemu. Treći je sistem koji zovemo profesionalni, to je u poslu. Svako od nas ima nekakav sistem. Tu postoje ponekad i prelivanje iz jednog sistema i postoji taj nekakav kolektivni sistem koji zovemo država, koji zovemo koji isto sistem koji mora da funkcioniše. Nekakva dobra harmonija ovih sistema je u stvari dosta bitna, značajna. Ja uvek kažem kada imamo tih mogućnosti, dobro je kad postoji B mogućnost. Treba da znamo da u životu uvek imamo mnogo mogućnosti. Jer čovek često po inerciji postane taoc jedne mogućnosti koja je opet nastala iz one njegove bazične uloge. Jer mu je bazična uloga namenila tu mogućnost. I on misli da to tako treba celog života. E sad, vrlo je bitno da mi shvatimo da treba da budemo u toj A varijanti i da budemo potpuno posvećeni njoj. Jer ako smo nesigurni da li je to dobro u tom trenutku, znači trebamo da izvučemo ono što je optimalno iz te A varijante. I da onda kad se tu najbolje osjećamo, onda možemo da razmišljamo i B varijanti. Ja često sebi kažem kad imam recimo mnogo klijenata ili mnogo posla tog dana, ja razmišljam samo onom koji je tu. Zašto? Prvo da bi se ja dobro osjećao, drugo da bi bio posvećen potpuno njemu. Ja ponekad znam ko je drugi. Ponekad i ne. E, već kad bih znao ko je treći, to bi već bilo vrlo ozbiljno za mene problematično na neki način. Znači, kad dođe prvi, kad prođe, onda drugi i pomalo treći. Pa treći i pomalo, znači nikako, imate danas 13 obaveza da radite. Fokusirajte se samo na prvu i pomalo drugu. Kad završite prvu, drugu i pomalo treći. I to je mnogo bolji koncept. Znači, ovdje i sad. I vi time integrišite model da uvek postoje nove mogućnosti. I ljudi se fiksiraju, recimo, za jedan posao. Ne shvatajući da oni zapravo mogu sebe da rade nešto mnogo kreativnije, mnogo konstruktivnije. Ljudi postanu korporacijski lideri, ali gube sebe.
a ne shvataju da nisu dosegli onaj drugi bitni deo priče, da budu lični lideri, lideri u svom životu na neki način. I to je onda jedan život koji iz polja deluje uspešno, a zapravo kad malo progrebete je vrlo problematično. I lažno. Da. E sad, još jedna stvar koja je vrlo važna, bar je to negde moje skromno mišljenje, a to je razmišljanje o tim nekim posledicama. Deca ili tinejdžeri o tome ne razmišljaju, to smo svi, mi koji imamo decu iskusili, prosto znamo i negde ih učimo razmisli o tome šta i kako i tako dalje, ali i među starijim i među nama starijima ima zaista onih ili mnogo njih koji zaista ne razmišljaju o posledicama, već rade te neke stvari i posle, meni je mama govorila kad sam bila mala i kad tako nešto uradim, ona kaže nemoj posle da kažeš nisam znala i nisam htela. Mislim, to je otprilike jest, to, jel? Jeste. Pa to je to nerazmišljanje o posledicama, kod dece to je okej, jer oni još uvek, oni u stvari uče od nas kako se o tome razmišlja. I u tom procesu njihovog sazrevanja to je čak i prirodno, da ponekad na neki način ta njihova odgovornost se postepeno doseže. Mislim, posljedica, odsustvo razmišljanja o posljedici je upravo nastala zbog te priče o regresiji. Jer regresija je zapravo negde vraćanje opet na taj infantilni nivo i mi danas imamo neobjašnjive, gotovo neočekivane, da kažemo, reakcije ljudi gde se uopšte ne razmišlja o tom nekakvom konceptu onoga šta može da se desi, kakve su gluposti, koliko je život komplikovan, lep ali i užasno komplikovan, da bi se došlo da bude lep, mora mnogo toga da se neke stvari urade. I onda se oni vraćaju u taj infantilni koncept gde razmišljaju upravo kao ta naša deca o kojima smo pominjali, čak ponekad i gore. Mi danas imamo primere da deca danas bivaju zbunjeni nezrelošću svojih roditelja, sve više. Tako da negde i da ponekad moraju da dosežu svoju zrelost, da preskaču roditelje, što ponekad ume da bude vrlo bolno, ali je to tako na neki način. Ili često mogu da budu u senci svojih roditelja i to je, da kažemo, jedan veliki problem gde je nekakav taj koncept nekakve, da kažemo, i tu roditelji moraju da dobro balansiraju i da vode računa da ponekad i priguše sebe, jer to može da bude veliki balast za njih u životu. To je kod dece mnogih uspešnih ljudi, to postoji. Da, škola za roditelje ne postoji, nažalost. Pa nećete da verujete, mi planiramo sad od februara. Da, vi ste negdje, ja sam videla na nekim društvenim mrežama upravo... Pa znate kako, mi smo posmatrajući nekakvu i patologiju svega što se dešava trenutno, došli do zaključka da su u ovom trenutku najugroženija deca. Mislim, jer mi opet preko te dece nekako i vidimo pomeranje, to je jedina šansa u stvari za našu zemlju, za naš narod, da se na neki način izla... I onda smo nekako shvatili da postoji potreba, recimo, za školom roditeljstva. Onda za nekakvim partnerskim savjetovalištem malo drugačijeg tipa, ne onog, znači, gde bi se svako radio, jer svako unosi ono što je nerazrešeno kod njega i to ispadne skup nerazrešenja i muškog i ženskog. Onda primećujemo da postoji, da kažemo, veliki problem u nekakvom inicijalnom konceptu ulaska u brak, na neki način, gde postoje veliki otpori, veliki strahovi, onda je sve više samohranih majki i očeva koji vape za nekakvom pomoći, onda je sve više, nažalost, i problema sa onkološkim pacijentima koji traže svoju psihološku potporu sa post-covidom, tako da negde mi moramo i ka tome, mi se prilagođavamo tom nekom konceptu, a drugo, u zadnje vreme vidite kolika je i agresija u društvu, koliko je taj problem sa decom, sa tinejdžerima veliki, a rad sa decom zapravo i rad sa roditeljima, definitivno. Šta je lakše? Raditi sa decom ili sa roditeljima? Pa sa detetom ste na licu mesta, tu gde on kreće sa svojom pričom. Sa roditeljima mi moramo da ga vraćamo zapravo na mesto zločina, tamo gde nastaju njegovi problemi, ali je sigurno da je nekako, čini mi se, dobro raditi i sa jednima i sa drugima, da je to neophodno i da nas to u stvari dovodi u neke prostore gde možemo da se svi bolje osjećamo, jer je one dve stvari koje suštinski u porodici danas nedostaju, koje su urušene iz mnogih razloga, i socijalnih, i društvenih, i kako god hoćemo, kulturoloških, to je pseudokulturoloških, to su odsustvo i dobrog settinga i dobre atmosfere.
I mislim da je to, nažalost, jedan veliki problem trenutno u društvu koji je možda bitniji od svih ekonomskih ili vojno-strateških pitanja i, nažalost, time bi trebali da se bavimo. Mi čak kao ustanova, kao poliklinika, već godinama, malo nas je tu presekao ova priča oko korona, imamo jedan predlog i tu imamo čak, ja bih rekao, i dobru logistiku, podršku mnogih, da kažemo, organizacija iz Niša. Gde razmišljamo da se predloži, da se ideja o uvođenju mentalne higijene kao predmete koji ne bi bio samo formalan, nego koji bi suštinski od vrtića do fakulteta bio neophodan da bi se te nove generacije upoznavale i sa nekim performansama psihološkog, sa empatijom koja vrlo nedostaje u našem društvu, onda sa nekakvim veštinama komunikacije, sa nekakvom mogućnostju da prepoznaju i drugačiju koncepciju, one koji su drugačiji, onda sa komunikacijama, sa seksualnošću, koja je često izvorište, da kažemo, mnogih budućih trauma, neuroze i nekih ozbiljnijih poremećaja. I ja bih rekao da je to nešto što je neophodno i što država mora da ima sluha i na neki način da ozbiljno podrži ovu ideju. I ja se često zezam, a zašto bi se moralo iz Beograda da polazim? Mislim da i mi iz Niša puno puta su se mnoge stvari menjale, tako da mislim da je to vrlo značajno. To bi za mene predstavljalo nekakvu mogućnost, sad bih rekao, i revolucije u školstvu. Je naša škola isto mora mnogo da se menja. Danas je škola postala prostor gde se nastavnici više bave bezbednošću đaka nego radom onim drugim koji to zanimanje, koje je ubitačno podcenjeno, nažalost, prosto negde zahteva jednu potpuno drugačiju ulogu i traži jednu potpuno drugačiji koncept, jer su profesori pripušteni sami sebi, neki način. Tu država mora da ima mnogo, mnogo, mnogo više sluha, neki način. Da. Mnogo tema smo otvorili danas i za mene vrlo zanimljivih, verujem, i za naše goste. I prosto, evo, obećanje ovako da ćemo se viđati svakako češće, jer svaka od ovih stvari zahteva posebnu priču i prosto jeste vrlo i korisno i zanimljivo za sve nas, jel? Sigurno, u toj složenoj, da kažemo, performansi ili umetnosti koja se zove život, ona zaslužuje, ja bih rekao, da i se na neki način odnosimo prema njoj, ja bih rekao, iz mnogo suptilnijih varijanti, da malo dublje ulazimo u neke razloge, u izvorišta, uzroke i da ih razrešavamo, jer to je u stvari nešto neophodno u vremenima koje sledi, gde ako želimo prosto negde ono bolje sutra. Da. Hvala vam što ste danas bili. Hvala vam. Da, hvala i vama što ste i danas gledali našu emisiju. Mi se naravno ponovo vidimo sutra u 16:30. Viđenje. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić. Dijagnostika i lečenje svih kategorija internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna dijagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu dijagnostiku. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić, sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security. Savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Ponuda bez granica. Otvori svoj svet. Istraži nove mogućnosti. I izaberi novi telefon na rate. Uz neograničene Soko tarife na popustu. MTS, tvoj svet.
Pojačaj svoj box ili super plan paket. Uživaj u najjačem sportskom i ekskluzivnom filmskom i serijskom programu. Zašto me nisi nazvao? Zašto? Jer je televizija sada 24 meseca bez naknade.